Poštovani gledalci, moj sagovornik u nastavku emisije, gospodin Velimir Ilić, lider Nove Srbije. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Kako ste, gospodin Iliću? Nikad bolje. Drago mi je da to čujem. Nisam dugo čula takav odgovor od nekog ko je došao ovde u ovu stolicu. Pa evo, ja kažem nikad bolje. Da. Možemo li evo na samom početku da se osvrnemo 18 godina od demokratije u Srbiji, tako su bar pisale novine, tako zapravo i jeste ako sračunamo taj 5. oktober 2000. godine, da prokomentarišemo nekako, da damo neki opšti prikaz tih 18 godina koje su iza nas. Pa evo, to me vrlo često pitaju, pošto sam ja bio jedan od vođa 5. oktobra i čovek koji je ovako i pokrenuo tu lavinu ljudi da krene ka Beogradu i da jednostavno se izvedu promene. Insistirao sam da ovog puta završimo posao i da ne dolazimo onako u Beograd tek tako radi nekih protesta, već da se jednom to pitanje razreši. I mogu reći da je Srbija bila tada puna neke pozitivne energije, jednog naboja za nekim promenama, ka demokratiji, ka tome da se oslobode mediji, da se stvore uslovi za razvoj privrede, da selo oživi, da u Srbiji jednostavno se stvore uslovi za jedan normalan život, da ljudi ostanu, mladi ljudi, školovani ljudi tu da rade, da žive, da grade, da zasnivaju porodice, da Srbija krene jednim novim putem, potpuno jednim novim putem, da se prekine jedna stara politika koja je godinama bila, gde se jednostavno pojavljivala ličnost oko koje se sve grupisalo, gde su ugašene bile potpuno institucije, gde jedan čovek i jedna žena odlučivali o životu i države i naroda. Jednostavno, i to se želo da se završi. Evo, prošlo je 18 godina, sad će 5. oktobar ponovo. Ljudi me stalno pitaju, pa šta ste vi to radili? Faktički, jul koji je tad bio rak rana celog sistema, jul se sad vratio na vlast. Ovo su potpuno kadrovi jula, kadrovi Mire Marković, koji su se potpuno vratili na vlast, i naravno onaj SPS koji je uništen uz radikale koji su im tada asistirali pre 5. oktobra. Mi smo hteli tada napravimo lustraciju da se zabrani i to je bio jednostavno stav mnogih koji su mislili dobro Srbiji, koji su nam savjetovali da ne može dalje bez lustracije, da se ljudima koji su to sve uradili, bavili se, organizovali ubistva na ulicama, organizovali raznorazne mafijaške organizacije, šverc cigareta, droge i tako dalje, da im se zabrani dalje bavljenje politikom i da ne mogu učestvovati u političkom životu, da ne možemo sad da dozvolimo da se oni transformišu, presvuku dres i ponovo dođu nazad. Ali dozvolili smo to, činili smo. Međutim, neki nisu bili za to i jednostavno ta struja je pobedila kao nije to demokratski, to će se očistiti, narod ih neće pustiti nazad. Međutim, sad smo kompletno tu ekipu koja je vraćena na političku scenu sada, mi tada smenili. To je znači, ta je samo sloba fali, sve drugo je i Mira da se vrati, a Mira vodi sve učekonce iz države tamo gde se nalazi i ona jednostavno, tu se vratio i Cane Subotić, tu se vratio i Beba Popović, tu su se vratili svi ti kadrovi koji su to radili. Cela julovska ekipa se vratila, evo ja gledam po Srbiji, svi kandidati jula su sad funkcioneri. Evo tu je Vulin glavni, on drma vojsku, juri. Mislim, cela ta svita Vučić koji je bio isto deo tog režima i ministar u tom režimu kad smo izvršili promene. I da li je moguće da neko ko je bio ministar informisanja tada, kad je bilo najcrnje i kad je se digla kuka i motika, da se to smeni, dovede u red. Evo sad je on šef države. Sad on priča o nekoj demokratiji, a u stvari demokratija ta ne liči ni na šta. To je jedan plagijat demokratije, gde niko ne sme ništa da kaže, gde su svi mediji kompletno za ove obično od retkih televizija, gde možda se dođe. Ja ne mogu da dođem ni na jednu televiziju, da kažem ništa.
Znači, niko ne sme da kaže ništa. Dobro, kad biste promenili ploču, gospodine Iliću, verovatno biste bili dobrodošli. A znate kako, mene mnogi pitaju, kaže, pa vi ste i bili s Vučićem, nije tačno. Ja sam s Nikolićem dogovarao da napravimo jednu promenu, jednu novu organizaciju države i tako dalje. I to mi se svidelo. Taj Nikolićev pristup koji on meni izneo je bio za mene dosta dobar i dok je Nikolić bio, mi smo funkcionisali dobro u ekipi. Međutim, kad je doneta odluka da se Nikolić skloni s političke scene, da se skloni špice politike, onda svi mi koji smo podržavali taj ceo sistem, jednostavno morali smo da odemo i došli su neki novi ljudi. Tako da vi sad imali ste priču, ne znam, DOS posle toga, bio je pun kriminala, loša privatizacija, prodate banke. Sjećate se da je Vučić u toj kampanji kad smo Nikolić i ja se pojavili, poneo dva robijaška odela, jedno je bio namenio, ne znam, kome Đilasu, a jedno Dinkiću. I šta se dogodilo? Ništa. Dinkić mu je sad prvi čovek, svi ljudi oko njega su iz Dinkićevog kabineta, njegov šef kabineta je i Dinkićev šef kabineta, sve financije vode oni. Siniša Mali, koji je najviše kritikovan u jednoj nepravednoj privatizaciji, koja je, evo, sad je i ministar financija, sad je napredovao. Dali ste kozi da čuva kupus. Vulin, koji je bio okosnica Jula, evo ga, vodi vojsku. Tu ljudi koji dolaze iz NATO-a, iz Brisela, komanduju u vojsci, sad ponovo vraća se sve, ceo sistem. Pitanje je sad šta se hoće s ovom državom? Kud nas to vode? Ponovo su zatvoreni mediji i još gore, Slobodan Milošević je bio mala beba u odnosu na ovaj sistem, sad ne može ništa. Ni malo. Onda su imali neke televizije poput lokalnih televizija, Studija B, B92, gde moglo ipak da se izađe, da se nešto kaže. Sada više nema ništa. Evo, videli ste i sami, ministar odbrane izađe ovih dana i priča o realiti, da li treba da se održava, brani tu poziciju. Ministar kulture je protiv toga, a ovi ga sad napadaju, onda izađe ministar policije i on brani tu poziciju, da je to dobro, da je to, pazite, da se zabavlja narod. Neke šarenice samo biju po Srbiji, gradovi mora da uplate za šarenicu toliko i toliko. Ja sam gledao neki dan račune koji stižu, te dolazi Žikina šarenica, pa neki šareni sa šarenicom. Pa se pojavljuju sada i obilaze trgove, pričaju da je sve naj, sve je najbolje, narod se zabavlja. Ja sam juče bio iznenađen kad su mi u opštini Čačak pokazali, sad se protežira da mora Cakana da dođe da peva, znate, u svim opštinama i cifra koja mora da se uplati. Jer Cakana mnogo afirmativno peva u Kosovu, znate. Pa pazite jednu stvar, to je stvarno tuga, tuga. Pojavljaju se ljudi, tačno se znaju na estradi i u medijima i novinari, ko šta, gde može da radi i kako. I to je jedna bruka za Srbiju gde se troše državne pare, gde ne može da se čuje neko drugo mišljenje. Evo, vi sad nemate više nikakva opravdanja za ovu politiku. Evo izađe, poskupi infostan. Priča se povećana penzija više nego ikad. 5%. To znači 1.000, 2.000 za obične penzionere dinara. 3.000, nije bitno. A infostan skoči. Benzin skoči, benzin, odnosno nafta, 5 dinara. Odjednom. Nigde se to ne objavi. Niko više to i ne prati. Nikog više to i ne interesuje. Evo, ja kad sam bio ministar u vladi Vojislava Koštunice, 2 litra mleka je bio litar nafte. Za seljake. Sada je 8 litara mleka litar nafte. Neka to neko objasni da li je to normalno i kako će to selo da preživi, kako će ljudi da kupe naftu, da obrade svoje zemljište i tako dalje. Ljudi ne mogu više da plate ni đubrivo, ni hemikalije, cene. Nikad bolje rodilo nije bilo nego ove godine. A nikad u većoj bedi nije živeo seljak i nikad manje nije zaradio i sve što je radio u ovoj najrodnijoj godini mora da doplati.
Ja to odgovorno tvrdim, jer ja imam 11.000 sadnica šljive. I znam, evo sve kad platite od rezidbe, berbe, hemikalija, zaštite, freziranja, čišćenja korova i tako dalje, i na kraju mora da doplatite, ne možete, 10 dinara otkupna cena, to nikad nije bilo. Jel to znači da ste vi u problemu, gospodine Iliću? Pa da, svi su u problemu. Svi, evo, proizvođači maline su u problemu. Proizvođači kupine prvi put nisu brali kupinu. 14-15 dinara otkupna cena. A berba, na primjer, skuplja nego otkupna cena. Pa to je neverovatno. Evo, višnju niko nije skoro brao. Malo neko, negde možda i tako dalje. Prema tome, vi ne možda nađete, evo, računicu, ni u pšenici, ni u kukuruzu, već to vijunadi, to je stočni fond potpuno uništen, proizvođači mleka potpuno su nestali, jednostavno jaja uvozimo, piletinu uvozimo, meso sumnjivog porekla uvozimo preko Kosova i to je nešto najstrašnije. Meso koje uopšte nije zdravo za ljudski organizam, jednostavno, bez sertifikata, bez ikakvih papira, na crno se uvozi preko Kosova. I to svi znaju. Pa najveći proizvođači su komesati proizvoda. Ja sam bio kod jednog koji je najveći u Srbiji. I kad je bilo zagađeno tamo jezero neko, i sumnjalo se da je on zagađivač, ima veliku klanicu. I kad smo došli, čovjek nije zaklao june godinama. A najveći proizvođač su komesati proizvoda. Oni, ljudi iz administracije, pokazuju da preko Kopra uvoze, preko Kosova uvoze meso, da oni nemaju nikakve veze sa klanjem, sa klanicom, da ne bave se tim i tako dalje. Znači, jednostavno ova država ne zna kud je krenula. Nema niko da je povede. Evo sad predsjednik jako veče na svojoj stranačkoj nekoj sednici, malte ne samo što ne plače. Svi su ga izdali, svi su ga prodali. Na sednici glavnog odbora se nasvara. Da, svi su ga izdali, svi su ga... Pa molim vas lepo. Oni kumovi drže celu državu, celu sistem. Ja ne vidim koga je izdao. Možda ga brat izdao, možda mu ne daje dovoljno. Nešto se tu događa. Ovi botovi, ovi sendvičari koji prate celu volumentu. Tu se udružila čitava mašinjerija koja prati ovaj sistem, koji bez institucija, bez ičega funkcioniše. Evo, vi čujete predsjednika koji ode na Kosovo. Svi očekujemo da kaže neke važne pravce razvoja Srbije, odnosa Kosova, šta će se tu dogoditi, kako. Njegove politike koje je vodio spoljne politike, bio je 20 puta kod Merkelove, bio kod predsjednika Francuske, bio je kod Putina, gde sve ne bio, razgovarao sa Ramom 10 puta, dovodio njega, pravio raznorazne terevenke i na kraju kaže, pa znate, ja ću vam dati traktor, evo vama ću dati 10 ovaca, vi ćete dobiti 2 krave. A mi se predsjednik države, kad očekujemo njega nešto, seo sa seljacima i priča, jeste zadovoljni nekog dečka našli tamo, jeste zadovoljni 2 krave, on kaže, prezadovoljno, dobit ćete 5 ovaca. Mislim, i to je srpska državna politika prema Kosovu. Dobro, kada govorimo o ovoj posljednjoj poseti Kosovo i Metohije, da li se tu, da li je tu došlo do nekih značajnih poruka? To je smešno bilo, to je 16 sati direktnih prenosa, sve televizije uključene, a to je cirkus koji ja nisam, to je reality. Ona je nastup, reality, kako ljudi ne treba se bave politikom? Ljudi koji nemaju veze sa politikom. A šta je tu bilo pogrešno? Pa sam mislim otišao predsjednik države, jednostavno šeta po Kosovu, to bože onaj narod teši, nešto im priča, tamo neki idu, prate ga. Pa sam mislim, najtužnija stvar, ja sam neki dan bio na Kosovu i razgovaram sa ljudima koji su vrlo ozbiljni ljudi i pričam, na primjer u Mitrovici, oni kažu kad je odveo Oliverovu ženu na mesto gde je poginuo, a svi kažu, pa tu je ubica oko Vučića, bio i on tu prisutan, pa se to... Tole svi znaju ko je ubio. Evo, zovite, pitate ko je ubio Olivera Ivanovića, svi kažu jedno isto ime.
Samo ne zna predsednik, ne zna država, ne zna vlada, ne zna policija. Samo ne znaju oni što treba da znaju. U stvari znaju, ali neće da kažu. Prema tome, jedna totalno politika u kojoj mafija vodi kompletnu državu, institucije su potpuno u rukama jednog čovjeka. Zamislite, predsednik u Nišu kaže, ja ću vam dati 1 milijardu ako budete korektni, a pošto ste dobri, posle sutradan kaže da će vam 2 milijarde. Kako možda da, pa budžet je usvojen, pa treba se radi rebalans budžeta. Ne znam, 10 miliona evra dobit ćete vi dole za poljoprivredu na Kosovu. Vi ćete dobiti ovde, ovaj će dobiti tamo. Bože saču, ovo nikad nije bilo, niti će biti. Ali, pa sve jednu stvar. Poslovi se veliki sklapaju, pune su novine, televizije, sklopljen ugovor za obilaznicu oko Beograda. Ja koji sam radio jednu traku obilaznice oko Beograda, a ovo sad treba se napraviti druga traka obilaznice. Dobro. I slušam cifru po kojoj je ugovorena obilaznica oko Beograda. Ispada da je 20 miliona evra poluautoput jedna traka. 20 miliona dolara ili evra, ne sjećam se, ali to je nemoguće. Najskuplja deonica, na primjer, preko rudnika, koštala je 7 miliona i 200 hiljada evra. Prema tome, kako je moguće, kako niko ne pita, nije bio tender, nije bilo ništa, oj ko Deda Mraz, ovo ministarka potpisuje. Kako je moguće, evo, ja sam svojevremeno kao ministar raspisao tender Preljina Požega. Kaže, ne valja projekat, nema projekat. Kako mogli smo da raspišemo tender ako nije imao projekat? Projekti su sklonjeni da bi se opet projektovalo. Da se gubi vreme. Pa ja kući imam deo tih projekata, delove projekata koji su urađeni. Idejni projekti koji su urađeni, koji mogu veoma brzo se prevedu, znači u izvođačke projekte i tako dalje. Urađeni, znači, generalni projekti, urađeni idejni projekti, to je 100%. I to ne može mi niko pričati, da nije bilo. Kako je mogao bude tender Horgoš Požega bez tendera, bez projekta? Naravno da nije mogao. Kako je mogla da se da ponuda? Kako je mogla da se konkuriše kod banaka koje su Svetska banka, Deutsche banka, Evropska investiciona banka, Evropska razvojna banka, a da nema projekta? To je nemoguće. I ja gledam, pošto je na tenderu najbolji ponuđač bio, spustile se cene izuzetno puno na tenderu i sad je poništen taj tender, Zorana je poništila, i slobodnom pogodbom ugovoreno 150 miliona evra skuplje nego što je ugovoreno bilo na tenderu. Što je dogovoreno. Zašto je poništen tender i ko je dozvolio da se uveća cena? Prema tome, evo, Surčin-Obrenovac. Uvećana je cena za 60 miliona evra jer je posao bio tenderisan pre toga i najpovoljnije je dobio posao. Da li vi verujete, kad sam raspisao tender za Obrenovac-Ljig, autoput, kad su 4 ponuđača se javila i oni su se tukli među sobom ko će da spusti cenu i znate koliko se spustila cena? 100 miliona evra. Dobro. Kroz tender. Od ponuđenih cena najpovoljnije je sišao 100 miliona evra. I zato služe tenderi da se spusti cena, da se nađe najpovoljniji itd. Međutim, ovo ide sve slobodnom pogodbom. Cene su, nažalost, ja imam sve te papire. I sve te papire može neko da pogleda i da objasni zašto se ugovara toliko skupno. Dobro, ali imate vi neko objašnjenje zašto je to tako? Osim onog koje je najlogičnije i koje nam svima verovatno u ovom trenutku pada na pamet. Pa znamo svi rešenje. Nikad, zato sam ja i predložio da posle izbora u Srbiji bude lustracija. Da svi oni koji su radili za javna preduzeća i ministarstva državu, a bliski su rođaci funkcionera koji su dodeljivali posao,
da to sve bude preispitano, da se lustrira i da im se zabrani bavljenje politikom. Znači, ne možemo sada kažem da neko ne zna da mu brat izvodi radove i da je zato cena promenjena, da neko ne zna, a ministar je, da je njegov muž izvođač, podizvođač na poslu, gde je supruga ministar, da niko ne zna da je direktor javnog preduzeća ima privatnu firmu, nije bitno na koga, da je podizvođač, da je on generalni direktor i tako dalje. E, to je ovu zemlju ucrnilo i opljačkalo za milijard evra. Znači, ti sada imaju mnogo para u kampanji, to je ono 2000 za gospodina, 3000 za gospođu, 1000 dinara za ovu gospođu i tako se kupuju glasovi. Javno se kupuju glasovi, javno se kupuje sve i to ne može više se radi. Evo, a je li se to dešavalo u periodu pre 2012. godine ili je to samo pa znate od 2012. kako, to nije radi? Smelo da se dogodi pre toga. Nije smelo da se čuje da je javno neko kupio glas. Dobro. A sada sve ide javno. Zašto? Pazite, a mislim na nameštanje poslova. Pazite, samo da vam objasnim. Dobro. Mi smo tad imali koalicione vlade. Ja znam, na primjer, ja sam bio u koaliciji sa Koštuničinom partijom, sa Draškovićevom partijom i sa Dinkićevom partijom i tako dalje. I sad, možda bi neko izašao iz sistema i krenuo ka nekom nezakonitom poslu, ali ostali su na koordinacijama zaustavili, ne može majstore to tako. Ne može, stojimo iza toga. Ne može. I nije se dalo. Razumete? Međutim, sad je jednopartijski sistem. Ovi što su u koaliciji sa Vučićem, ćute kao ribe. Ono, ne smije se javiti da su živi. Jedini sam ja izašao iz te koalicije i onda sam sankcionisan svim mogućim sredstvima da ne bi još neko povukao nogu i izašao napolje. Dačić, on se pravi lud kao da živi u svemu idealnom. Priča stalno o neke, on obilazi neke zemlje koje su priznale, pa ne znaju njihovi da su priznali. Pa oni se zezaju s njim. Pa to je neozbiljna politika. Pa on ode u neku državu i kao oni mu rekli da nisu priznali, oni potpisali i priznali i sve papire imaju. I sad oni vide da to je jedna neozbiljna politika. I ja svoju politiku vodi Vučić, ja ne znam šta Dačić radi, ono obilazi neke zemlje. Zamislite da prvi put posle 20 godina u neku zemlju, pitamo se šta će tamo, šta je tamo tražio. Međutim, ovdje se dogodile neke veoma čudne stvari, znate. Mi smo krenuli taj projekat sa Kinom. I ja sam jedan od prvih koji je krenuo sa Kinom da radi. Ja sam s Nikolićem otišao u Kinu i bio smo gosti predsjednika i premijera Kine. Dobro, a sada recimo Nikolić nije bio u Kini, bila je Zorana Mihajlović. E, samo da vam objasnim. Mi smo se dogovorili, ovaj put svile, da ne krene iz Drača, da Drač ne bude centralna luka u Albaniji, da ne razvijamo Albaniju, da ne prave se tamo industrijske zone, da se ne pravi autoput kroz Albaniju. To je bio američki koncept. To su tražili Amerikanci. Mi smo tražili da to bude bar, da se bar luka bar bageruje. Dogovor sa Crnom Gorom je tekao da mi njima pomognemo izgradnje autoputa, oni nama da daju ruku bar i da sve ide preko bara. Najveća investicija u istoriji Srbije, pruga Beograd-Bar, da se ona rekonstruiše i autoput koji je krenuo da se radi ka baru, ka Čanju, znači da to bude taj put svile i da to bude ulaz u jugoistočnu Evropu, u centralnu Evropu i tako dalje. Gde bi Srbija najviše profitirala. I taj projekat je prihvatio predsjednik Kine. Međutim, Rama je imao sastanak sa Vučićem. Vučić je počeo posećujeti Ranu, dovodio ga u Niš. Moj brat Rama, ovo, ono, i tamo. I odjednom se okreće cela priča. Centralna figura postaje Drač. Evo, predsjednik izraza. Zamislite, ljudi, mi iz Beograda za 4,5 sata stižemo u Drač. A ja pitam, šta ćemo u Draču? Šta ćemo mi u Draču? I prema tome, taj koncept da autoput prolazi pored američkih baza, da poveze Crnu Goru, da Jadranska magistrala izađe i da se spoji s tim autoputem i tako dalje, to je potpuno koncept
suprotan Srbiji, koji potpuno marginalizuje Srbiju. Evo, više nema interesa za srpske. Mi možda pravimo autoput sobstvenim sredstvima da podižemo kredite i tako dalje. Ovo je bio projekat Kine, koji je bio veliki projekat, da pruga ide bar Budimpešta, a ne da ide Drač Budimpešta. Onda su uleteli Amerikanci, brzo napravili do Prištine autoput, onda su naši prihvatili, pored toga što to nije u prostornom planu Srbije predviđeno i što je protivustavno, da Zorana potpisuje sporazum sa takozvanom državom Kosovo. Pa pazite, ja to nisam htio da prihvatim. I tu je cela kvaka da je moralo se skloni ekipa koja nije za to i tako dalje. Da se uvuče, evo sad će i Crna Gora preko Kolašina, Andrejevice, Čakora, Peći da ide u Prištinu. Znači, Crna Gora će preko Prištine da ide i Niša za Beograd. Znači, zapadna Srbija se potpuno izbacuje iz igre. U Srbiji možda radiš ko šta hoće. Videli ste kad je Erdogan došao, mi pričamo o varijanti, autoput ovaj naš ide do Zlatibora, ne znam, Užica, posle ide Višegrad, Sarajevo. A Erdogan dođe, čovek, i kaže, znači, Beograd, Bijeljina, Tuzla, preko Janje, naravno, i ide za Sarajevo. A mi kažemo, bravo, majstore, to je prava stvar. Ovde možda dođe kogod hoće. Da naša strategija razvoja saobraćaja se baci, niko to ne sluša. Ovde možda dođe kogod hoće da kupi PKB, preko neke firmice iz Iriga, neka sekretarica jednog moćnog čoveka u Srbiji je direktor te firme i tako dalje, sa osnivačkim kapitalom 1000 dinara, kupuje PKB, jednostavno niko to ne sme, ništa nije transparentno, to može neka firma iz Dubaja, sve ovde radi, Beograd na vodi, a niko ne da. Ajde da posetimo mi tu firmu u Dubaju, koja radi Beograd na vodi i koja je kupila PKB. Zašto niko ja bih voleo poseti, da odemo kamerom da vidimo, evo gospodo, vi ste kupili PKB, koji su vaši planovi? PKB nije nešto neznačajno za Srbiju. To je 17.600 hektara najplodnije zemlje koja pokriva pola Beograda. Molim vas lepo, da vidimo mi te farme velike, ti veliki proizvođači i tako dalje. Ko je to kupio? Da posetimo tu firmu. Evo, ja voleo vidim tu firmu koja finansira Beograd na vodi, da odemo, budemo gosti te firme. Evo, nas pet privatno, mi ćemo platimo, da odemo, dobar dan, došli ćemo, vidimo vas, kakav je vaš program, interes, mi smo iz opozicije iz Srpske, a nas jako interesuje ko ste vi, ko je gazda te firme, kako gradite Beograd na vodi, kako planirate i tako dalje. Sve je to zakukuljeno, zamumuljeno, ništa se tu ne zna. Evo mi slavimo prodaju Bora. Ja sam malo stariji, pa se sećam kad sam ja rastao kao đak i išao u školu, naravno, i sećam se u gimnaziji, jedno veliko predavanje bilo i kaže, evo, nova vlast posle 45. uspela je da našoj zemlji vrati Bor, najveći rudnik bakra i zlata na Balkanu, i mi smo sad bogati, imamo svoj rudnik, nekada smo bili malte ne kolonija, da je to drugi država i tako dalje. Međutim, sad kažemo, ne treba nam Bor, mi smo srećni što je došao neko da ga kupi, mi smo presrećni što neko hoće da ga uzme, a to nije mala, to je dve opštine. Znači, u ovu Srbiju dođu ljudi iz Hrvatske, kupe poljoprivredno dobro, hiljade hektara zemlje. Evo, u celu Ratkovo, ja se sećam odlično. Ja sam poništio tu privatizaciju, jer taj iz Hrvatske što je kupio zemlju nije imao ni ličnu kartu, ni državljanstvo, nije imao ništa. Međutim, na suđenju on je doneo ličnu kartu iz Sente da stanuje, na primjer, u Savskoj ulici, ja mislim, broj 6. I ja sednem u kola i odem u Sent. U Senti nema Savska ulica ni jedna. Ne zove se Savska ulica. Nema ni ulica, nema ni taj broj, nema ni taj čovek. Niko ne zna. I posle te
policija mu asistira da on, a to je neki čuveni zločinac iz Hrvatske koji je došao i tamo seje, policija ga čuva, seljaci ostali bez zemlje koji su uložili u zadrugu, svi, on neće da ih primi da rade, on uzeo savremene mašine, elektronika danas i tako dalje i jednostavno ostavi ih bez igde ičega. Oni mora da se sele u gradove da budu gradska sirotinja, umjesto budu seoski domaćini i tako dalje. Znači, kako je MUP mogao da mu izda to? Kako MUP daje asistenciju? Prema tome, kome vi da se žalite? Nikome. Ja sad čujem da jedan funkcioner pravi, jedan ministar, treba proveriti, jedan od najluksuznijih hotela u Srbiji u Vrnjačkoj Banji, da pravi čovek, ja, sad treba ga pitati, majcore, kako ti praviš hotel, majke? Dobro, šta je tu sporno? Pa sporno je, ako je živeo od plate, nikad nije radio ništa privatno. Dobro, možda od plate od 100.000 dinara finansira hotel koji će da vredi, na primjer, 10 miliona evra ili 12. Kako je moguće? Samo ta tehnologija, to me interesuje. I kako je moguće da neko od plate, dobro, imaju neke tetke, babe, sad se pojavljuju tamo, vamo, ali to je nemoguće. To je nemoguće da neko nekom poklanja i tek tako da se radi, da se gradi, gde se stigne, da se... Evo, ja gledam tu gde ja živim kad dođem u Beograd, odjednom je... Tu je predviđena niska zgradnja, spratnosti 4-5 spratnosti. Odjednom niče zgrada, hotel, valjda, 9 spratnosti. Svi se krste, svi smo sad patuljci, gledamo u tu zgradu koja je uska, ogromna. I kažu, čovjek gradi, ništa. Kad je sad završio gradnju, to bože, treba... Najlakše se posle ide kroz legalizaciju, mnogo je jeftinije, bolje, niko se to nije ni srušilo, ništa se nije dogodilo posebno. I to je uzelo jednu anarhiju totalnu. I eto, ja gledam, evo, neki dan su me pozvali, ja gostujem. Sreo sam se s ljudima sa železnice. Kad sam ja bio ministar, železnica je bila nešto. Imala je 35.000 radnika. I držala je ceo metalski kompleks. Danas železnica se svodi na, ja mislim, da Bog da ima 6-7.000 radnika da će se osloboditi. Nema više održavanja, to je ukinuto, nema ničega. Pragovi su satruli, rasklimatali se. Evo ja gledam pruga Požega Niš, na primjer. Ne postoji. Brzine 20-30, sve truli, propada. Ja sam počeo da radim elektrifikaciju te pruge i došao sam tamo do nekog sela ispred Kraljeva, a krenuo sam i prema Kragujevcu da to uradim. Ti stubovi koje sam ja ostavio pre možda 12 godina, sada su zarasli u travu, ta oprema truli u travi, sistem se raspada. Evo sad će biti zatvorena pruga prema Subotici zbog rekonstrukcije. Biće zatvorena i Niš-Dimitrovgrad. Biće zatvoreno mnogo pruga. Beograd bar već maltene nije za saobraćaj bez velike rekonstrukcije. Izlazi ministarka neki dan čestita železničarima dan železnice. A na pruzi Nikla Zova, porasto bagrem, Nikla Trava, korov. Mi smo nekad imali voz koji se zvao hemijski voz. I on išao i prskao tog korova da ne može da radi. Pa su išle mašine da to očiste, pa to se čistilo, održavalo. Sad su svi ti ljudi otpušteni kao višak, otišli. Niko ne održava. Da li verujete da sistem železnica Srbije ima teritoriju sada, pružni pojas u Srbiji, ima teritoriju 1% manju od Kosova i Metohije. 12,9% teritorije Srbije pod železnicom. I taj ceo sistem je jednostavno pušten. Evo ja gledam, ova beogradska stanica je zatvorena. Prokop nije završen, to je tuga kako izgleda Prokop, tamo niko i ne dolazi. Ako izgleda dobro, što su prebacili na Topčider, služi kao ženička stanica. A Topčider, to su dve sobice s jednim WC-om. Tamo ne može da se skloni više od 50 ljudi. Pa ste jednu stvar. Kako možete sad da rušite nešto, da gradite, pravite neki muzej, a gde ste iselili ženičku stanicu? Nigde. Prema tome, pričalo se u Beogradu, sećate se pred izbore, metro je broj jedan. To samo izbori i kreće. Karte smo kupovali. I karte, sve dogovore. Za nepostojeći metro. Je pomenuo neko metro? Niko.
Više metro nije aktualno. A što je najčudnije, evo sad kad sam dolazio kod vas, gledam, okićem Beograd. Sad ja septembar mesec. Te vam se sviđa, lepo je. Kiti se Beograd, ljudi. Pa to neko nije normalno. Da li neko renta iz SNS-a tu opremu, pa da uzima čovjek što tuše? Znate da je skinuta rasveta ta ukrasna u maju negde. Ja da smo se izbunili. Evo, u septembru se vraća. Je li tako? Da je neko lud u ovoj državi. A evo rupa ovde kod vas, kad pođete prema sad ovde prema Ibarskoj magistrali, imate rupu, dotkinete točak. Ja kod prođe malo se zamislim, udarim u tu rupu. Evo, baš je ovde nekoliko stotina metara ispred. Pa bar okrpite te rupe, podignite te šakte. Na šta liče te prilazi Beogradu? Evo, pogledajte, ponovo je počelo one šume ovde kad pođete prema Žarkovu. Ono je haos. Ono je neverovatno da čovjek ne može da veruje. Pogledajte niz Dunav, Luka, Beograd, ispod Luke, kakva su ta divna naselja, na šta to liči, pacovi, kučići, haos. Haos. Izađete iz Beograda, iz centra. Evo sad se pravi kombinacija kako da se uništi Zvezdarska šuma. Menja se zakon. Da moći će, znači, ako vlada donese da je opšti interes, kakva Zvezdarska šuma, šta će nam to? Ne treba, ima dovoljno šuma, pa ćemo da to uzmemo lepo. Dobro, ni reke nam više ne trebaju, reke smo počeli da prodajemo. Evo, vodni saobraćaj je potpuno uništen. Ja se sećam sistem, kad su bili Japanci, moji gosti, svoje vremeno, da su predložili da najbolji deo za urgentni centar je lokacija gde se sad gradi Beograd na vodi, tu pri Savi, i da se gliseri, saniteti koriste kao što oni koriste, da iz Mitrovice, iz Šapca, iz Ovče, Borče, Pančeva, najbrže do urgentnog centra i bolnice Dedinje jednog krila koje bi se montiralo, mogu da dođu sa teškim oboljenjima kojima treba hitno. Najbrža komunikacija je vodom. Dobro. I to je u svetu. Ništa se na tome ne radi. Vodni saobraćaj u Srbiji ne postoji. Tu ako pristane neki brodić, strani ljudi izađu, malo slikaju se, prođu, Kalemegdan vide, idu dalje. Prema tome, već u avio saobraćaju da ne priča. Najveća enigma je ta firma Air Srbija. To niko ne zna više ni čija je, ni ko plaća gubitke. Ali znamo koliko ljudi je otpušteno. Ništa. Samo znamo da su ljudi otpušteni, da tamo nema stručnjaka, da su tamo okupili neki ljudi koji će da izginu s ovim avionima, da su tamo primljeni stranački ljudi koji su polagali neke interne kurseve da navode avione i tako dalje, jer su dobre plate. I da je bio najveći uspeh zaposliti dete tu. Aerodrom smo izdali koji je kovnica para, koji je godišnje donosio najmanje 200 miliona evra čistu dobit u budžet. Budžet se sad puni od akciza na gorivo. Imamo najskuplju naftu u Evropi. Nafta za poljoprivredu je kao nafta za luksuzne automobile, što je neodrživo. Imamo jedinu državu u kojoj je benzin jeftiniji od nafte. To je, mislim, nemoguće. A to što se benzin manje troši, jer sve su dizelaši u Srbiji, kamioni, autobusi, poljoprivreda i tako dalje, i dizel, svi voze skoro dizel auto, malo benzinaca, i onda se rekao, evo, benzin nek ostane, a ovo će da raste. Naravno, kad zapne para u kasi, financije odobre, podigne se cena, nikde se više to i ne objavljuje. Samo vidite na pumpi, kad sipate, sve vam je skazaljka manja, bliža nuli. Kad date jednu crvenu, da. Jeste, kad sipate za neku cifru i tako dalje. Znači, budžet se puni od reketa građana, od tog reketa i budžeta se finansiraju strane kompanije koje ovde dolaze sa veoma sumljivim tehnologijama, gde mi služimo kao prosta radna snaga. Tehnologije ne rade se studije uticaja na životnu sredinu. Mi se svi radujemo, dobijamo fabriku guma. A da li mi znamo šta je fabrika gume? Evo, ja kao inženjer pitam. Dobro. Šta je fabrika gume? I kako će ljudi
tamo da prežive i koje mere zaštite i koje mere kontrole i koliko to košta da se sve. Mi smo se radujemo u Srbiji našoj nesreći. Mi smo srećni što nam tenis dovodi 4 miliona svinja da tovi u Srbiji. Ugušit ćemo se u osoke. Pa, kao ja kad sam bio, sećam se, u jednoj poseti Nemačkoj i kad je Merkelova rekao, pa šta hoćete, dobili ste tenisa. Ja sam bio i sa Koštunicom i u više navrata, znate, pa sam imao razne razgovore. Kao što sam bio kod Putina sa 4 kombinacije, pa sam slušao i jedne šta priča i druge i treće. Pa koja je bila najbolja kombinacija, da mi recite sad? A daleko najbolja kombinacija je bila sa Koštunicom. Ona prva vlada, to je bilo sjajno. Ja se sjećam te posete Merkelovoj. Ma Koštunica je nije dao oko da otvori. Kad pomene Kosovo, da ona tu nešto, njen uticaj, mu je rekao, gospodin, to nije priča za vas, to je priča za nas i Srbije, da to regulišemo preko određenih institucija i tako dalje. Ma mislim, stvarno, da se sećam. Evo ja sad vidim, premijerka bila u Njujorku. Premijerka u Njujorku. Juri po hodnicima nešto tamo, neki dečko trči, hvata ljude za ruku, privodi, zaustavlja kamer, daj kameru, trči, snimaj. Ne znam da ste primetili, neki malo tamo i mobilnih telefona i snimak. A ja se sjećam, ja i Koštunica, kad smo bili u Vašingtonu. Ja sam bio i sa Đinđićem u Vašingtonu, i sa Koštunicom u Vašingtonu, i sa mnogim ljudima koji su odlazili. I sjećam se lepo, mi sedimo u hotelu i dolazi jedan iz kongresa, i zamoli, kaže, gospodine Iliću, da li biste vi mogli, pred premijerom smo razgovarali, da se pojavite, kongresmeni žele, i da govorite u našem kongresu i senatu. Ja dolazim prvi put u životu, prilazim i čovjek da se pozdravi, Edward Kennedy, brat Johna Kennedy-a koji je bio senator, i pozove. Dva kongresmena me pozovu na večeru u kući, jer im se svideo govor koji sam ja govorio u kongresu i oni kažu, bilo bi nam drago, budete u našoj porodici i tako dalje. Pa to je bilo neko poštovanje Srbije. A kad mi dođemo u Srbiju, onda nas napadnu, znate. Ona Ilić ne zna ništa, falš diploma, ovo, ljudi moji, ja prekazujem, beogradski student, imam hiljade kolega s fakulteta. Hoćete i vi indeks da vadite, gospodine Ilić, ili nećete? Pa nema potrebe, ja da vadim. Ja imam drugova, prijatelja i tako dalje. Da se, sećam se ljudi, mnogih iz politike koji su bili sa mnom, sećam se šta ja znam ko je sve studirao tad u moje doba. I mnogi su bili. Jedan je bio predsjednik države, jedan je bio premijer. A bili smo na fakultetu. I znao sam iz fakulteta. Prema tome, nekom padne na pamet, jer oni to znaju, oni su doveli konobare, ove priučene, doneli neke diplome i tako dalje. I onda, naravno, moderno je. Onda oni ispituju, ja sam rekao onu izjavu, ja sam mislio da malo kraduckate, a vi mnogo bre kradete, to je jedna prava izjava. Onda rekao, onaj ministar što kraducka, znate, što je rekao da se kraducka. A onda su dali na proveru sve živo što sam ja vodio, da mi nađu nešto. I meni je drago kad sam pogledao izveštaj Državne revizijne komisije i raznih tih UBOPOK-a, organizovanog kriminala, pa meni je bilo sramota, ja onako ne bi napisao povoljno. Te se vidi, pa ja nikad u životu, evo prvi put govorim o tome, nisam naplatio dnevnicu. Nisam naplatio kafanski račun da ja potpišem, da platim, da vodim neke ljude, da ludujem, da se glupiram. Nikad nisam pravio neki trošak, nikad nisam uzeo ništa za sebe, lokaciju. Ja sam jedini koji je bio ministar koji nema stan u Beogradu, u vlasti. Nemam stan. Ja sam bio podstanar i još uvijek sam podstanar u Beogradu. Što je jedna stvar. A svi ovde kogod dođe, to da li je duplek, da li je ovo. I svi hoće na dedinje. Evo i ovi koji dolaze sa strane iz ovih naših bratskih republika, svi dolaze na dedinje. Ako sam tam predsjednik države susjedne glasa na izborima u Beogradu. Proste ljudi moji, ovo je čudna priča. Gospodin Ilić, evo pričamo tu jednu čudnu priču i pričamo šta to sve ne valje u državi, već tačno 45 minuta. I sad svi oni koji nas gledaju možda
čekaju da čuju postoji li to neko rešenje. Da li mi konačno imamo neku energiju o kojoj ste pričali na početku našeg razgovora koja je se osetila pre taj 5. oktober 2000. godine? Ili imamo konačno neku zdravu opoziciju, neku alternativu ili još uvek treba da prođe malo vremena da bi se to stvorilo? Pa znate kako, ima mnogo mladih koji žele da se bave, ima mnogo ljudi školovanih, pametnih, koji mogu da ponesu razvoj Srbije, koji znaju šta hoćeju, a ne mogu da dođu do izražaja. Evo, čim izađe neko iz opozicije i kaže bilo šta, da mislite predsjednik države i kaže neki lopovi tamo iz opozicije, neki prevaranti, neki koji ne znaju ništa, neki to, odmah ih ponizi. Tako da ljudi koji su na nekim funkcijama, profesori univerziteta, ljudi koji imaju velike kompanije, koji su uspešni u poslu, kažu, ma ede vre, pusti tu policija, mi treba da idem tamo na televiziju da me neko omlati. Unapred ne dozvode čoveku da kaže ništa. Znači, zato ja apelujem na te mlade, na te školovane, da izdrže to, da uloži jedan napor, da sklonimo ovo. Ovo je jedna interesna bagra koja se okupila na žabokrečina, koja mora da se razbije. I ovo traje od 5. oktobra do danas. Znači, ono što je oterano, vratilo se. A i ono što nije valjalo u DOS-u, presvuklo dres i stalo u red. Evo, ja sad slušam jednog lidera koji se pojavljuje iz opozicije sam i on kaže izjavu vrlo interesantnu. Kaže, ja mogu sa svima. Pa ljudi, jel ti želiš neke promjene? Jel ti želiš da ova država dobije institucije koje će da vode državu? Da ne može jedna ličnost da odlučuje. Ne može da dođe čovjek, daću vam 10 miliona. Kako daš 10 miliona? Bre? Ne može da daš ti 100 dinara. Ovdje imaju zakoni, ovdje ima budžet, ovdje se zna kako se to radi. Parlament donosi odluke, može da uđe u rebal, mora se da projekat, program, feasibility studija, da se vidi zašto dajemo te pare i kako će da se vrate nazad. Ne, dođe čovjek i kaže, gradit ćemo fabriku tu i tu, ja dovodim Peru, Žiku, Miku, ko su ti ljudi, niko nema pojma. Ćuti, trpi i tako dalje. Prema tome, evo sad pokušavaju da inženjersku komoru rasformiraju. Evo, nijedan inženjer nema u vladi. To je moje najveće razočarenje. I sad žele da i rukovodstvo inženjerske komore postavlja vlada. Evo, već je napravljen predlog. Znači, ti inženjeri smetaju. Umjesto da se puste da ljudi razvijaju državu, da daju ideje, da budu samostalni, kao što su advokati, ovi, da budu samostalni ljudi, da kažu, znate šta, ovo ne valja. I sad neka ministarka koja nema pojma, koja nije inženjer, ona kaže, oduzimam 16 licenci nekim najboljim projektantima iz ove države. I jednostavno žena kaže, ja ću im oduzeti licence, oni ne znaju da rade, oni, ko si bre ti da oduzmeš, šta ti znaš, ko si ti da odlučuješ, što si dozvolila da to ide tako, što si dozvolila da se izmene projekte. Evo, želi se da se uništi državna revizijna komisija, koja nije mogla da pusti ni jedan projekat koji nije opravdan da se radi i tako dalje. Prema tome, svi ti koji znaju nešto, nemoj da bežite iz ove zemlje. Ostanite, budite hrabri, pomozite, izađite na izbore, organizujte se, uđite u bilo koju opciju političku koja želi pravo stanje. Naterajmo ove da jednostavno odu, jer ne vode ovu državu u pravom smeru. Ja više 18 godina ne mogu da gledam nekog Krstića koji samo presvlačio dres, dođe na televiziju, priča, krle, objašnjava nešto, Šaper objašnjava nešto. Pa to samo treba čelična metla počistiti. Počistiti i poslati u Padinsku skelu da odradi ovo je jade koje su napravili do sada. Vesića, Sinišu Maloga, Trivanku, Tata, Afera Indeks, jedan brat, jedan zamenik predsjednika Ustavnog suda. Pa da li predsjednica Ustavnog suda spava i ne rešava nijedan problem na Ustavnom sudu? Koliko je podneto zahteva? Ona sedi tamo, odspava mandat, nikog ne dira, ćuti. Što ne kaže predsjednik, ovo je protivustavno. Kako možeš to da radiš? Nema petlju. Znači, ja želim
da ti ljudi koji vrede, koji sve ovo znaju što ja pričam, znaju dobro, inženjeri koji su ovih dana bili kod mene, arhitekte, koji se bune da se određeni zakoni menjaju ili ću pomozite nešto. Ja da vam pomognem mogu, ako svi zajedno pobedimo. Ko će ja ga sruši? Pa mi svi zajedno, ako se udružimo i napravimo normalnu državu, normalne institucije koje će da vode ovu državu, da predsjednik se bira koji mora da poštuje određene zakone, koji mora da poštuje ustav ove države, da parlament donosi odluke, da parlament raspolaže budžetom i tako dalje, da vlada bude ta koja će bude stručna, kvalitetna, a ne padne čovek s duda, niko čuo za njega, nije, postane premijer. Ja u životu nisam čuo za Anu Brnabić. Dok nije postala ministar, pa postane premijer. Što žena dođe, pitate nekog, pa Amerikanci, rekli ona moja. Koji bre Amerikanci? Koji Amerikanci? Pa kad će Srbija da izabere nekoga? E to fali sada. Znači, kad bi svi oni, njih je 75%, koji su nezadovoljni, izašli, dogovorili se, napravili institucije, doveli najumnije, najpametnije, najškolovanije, onda bi ova država krenula put razvoja. Skupimo mašinske inženjere, građevinske inženjere, arhitekte, skupimo elektroinženjere, skupimo te ljude i jednostavno dajmo im zadatak agronome da podignemo privredu, da nema uvoza poljoprivrednih proizvoda, da se subvencionišu određene proizvodnje, da uđemo u prerade, da uđemo u izvoz, da sklopimo ugovore sa nama prijateljskim zemljama gde možemo da prođemo, da ne postanemo ograđena avlija gde može da se uveze sve, a ne može da se izveze ništa. E, onda će Srbija biti dobra, jaka i kvalitetna. Znači, nade ima, samo ako se svi angažuju da daju mali svoj doprinos. Izađu na izbore, a ne da nas pobede oni najnepismeniji, najgori, koji se prodaju za 1000-2000 dinara, oni pobeđuju i vode ovu državu. Zašto? Što su pali na dno i jednostavno njima i ta 1000-2000 mnogo znači što dobiju danas sendvič i 1000 dinara da idu da aplaudiraju u nekom gradu. Ti botovi koji jadi rade i pišu svašta da bi to može podigli, da bi objasnili neke stvari narodu. Ali o njima nekom drugom prilikom, gospodin Ilić, ako se slažete. Hvala mnogo što ste došli, hvala mnogo što ste izdvojili vreme za nas. Hvala i vama na pozivu, bit će mi drago da se opet vidimo. Svakako. Poštovani gledalci, stigli smo do samog kraja naše današnje emisije. Ja vas pozdravljam i pozivam vas da i sutra sa početkom u 10 časova budete uz program naše Balkan televizije. Doviđenja.